Šta sam shvatio, da je Berilovac pola selo, pola grad. Ovde malo ko priča o poljoprivredi, a više o nekom drugom biznisu. Dobro, može i to da bude dobro, ali neka pomaže da se selo očuva, da mladi ostanu ovde. 10 učenika u školi, to je malo. Što se tiče infrastrukture, u redu je, sa gradom je dobro, od hidroelektrane očekuju više. Predsednik mesne zajednice sada me vodi kod jednog pravog poljoprivrednika koji ima 40, da li krava ili jagnjati. Ovo je donja mala, a sad prelazimo, vraćamo se, evo vidite, mladih ljudi ima. Sad se vraćamo u donje selo. Evo ga, predsednik, tu parkiramo.